pa dole ima dlake malo, pa vamo, pa onamo. Baš kad vidiš ono šuga, jel ti je samo pored tebe da prođe da ti je strah, da te ne prehvati ta bolest što ima. A kad izašao je napolje, on u stvari on je uvideo koja je u stvari realna slika van zadruga. Da. Zato sam mu rekao ja da za njega i za ona stoka sa njega mislim da najbolje u neke blendirani kafes gdje nema rešetka, razumeš, da mu se ne pravi psiha, jer to nije čovečki, nije ljudski to da mu to uradiš, ali da je blendiran, da ne može da izađe nikako. Jedna mišina rupa, da otvoriš jedna rip kao cigarete i da samo da mu puštaš unutra hrana za kerove. Da, pa slušala sam da si pričao. Ja sam sa njim unutra bila ok, on je sa mnom stvarno bio super i bio je tu z mene kad mi je trebalo šta god mi je. Hvala Jelenice, šta mi je trebalo, tu je bio za svaki savjet. Ali ona koja, ja ne znam, to je takav ološ, da to ja u životu nisam vidjela. Ja sam bila uz nju unutra, kad je napravila sranje sa Zvezdanom, kad se smuvala sa Zvezdanom. Jedino sam ja bila uz nju, oblačila je, davala je da jede, hranila je, sklanjala je. Ljudi, niko nije hteo u kući ćao da je kaže dobar dan, doviđenja, niko sem mene. I ona se šlepala tu uz mene, sve super, da bi u jednom momentu ustala i rekla tebi se sviđa Zvezdan moj, nešto tako, nemam pojma ni ja. Druže, držala sam te, htjela si da umreš tu, sklanjala sam te sa stakla, sekla si vene, ja te sklanjala da se ne unakaziš. Jedina sam bila uz nju. I ona ustane kao tebi se sviđa Zvezdan, kao pa se izvini, nisam tako mislila, moš bre, pička ti materina, bre, smrdljiva. Ja ti to kažem. Znači, takav čovek da mu ne da Bog u komšije da imaš, a ne u kući. Užas, znači... Ajmo još jedna. Ajde. Baš užas, znači razočarenje totalno. Od prošle godine kakva je bila do ove kontra, vidi, znaš koja kontra? Aleksandra je upalila live? Mislim, ne, je li ona počela je da live-a ili nije? Aleksandra Nikolić. Aleksandra Kurvetina. Što pobedila? Jest. Nije još. Pa ne može on od Filipa, nema šanse. Ma dobro, to je sve fake. Misliš? 100%. Hvala za srce. Neću ti izgovoriti ime. Ljuta sam. Ne znam šta je, da li jeste, da li nije, vidim da su se nešto kao zapratili, pa otpratili, pa su zajedno, pa nisu, da li sad to zbog hajpa, zbog marketinga, šta već, ništa mi nije jasno, ali mi iskreno ni ne zanima, nek radi šta hoće. A reci mi, ova, kako se zove žena nad Zvezdan, je li ona pali live-ova? Ana Ćurčić, ona ti je na Instagramu pali live-ove, a za TikTok mislim da još uvek ne zna. Hvala Sabina. Mislim da još uvek ne znam za TikTok i da još nije počela da prati. Da još nije počela da snima. Ali ona isto je folirant. Je, znam. Kažem ti, preteška sezona, užas, ljudi su katastrofa bili sad. Nisi imao s kim kafu da piješ, a da ti posle 5 minuta ne okrene leđe i ne krene da te pljuje najstrašnije. Pakao. Evo, kažu, Makedonija lepo sve rekao, respekt za to. Pa ja, ono što samo mislim. Zašto si onda bila tamo? Ja sam bila zbog sebe, nisam bila zbog njih. Čuš 190 pojena, kako? Koliko imaš ljudi u live-u? 1 milion? 1000 ljudi. Ko je bio? Ja nisam kim nisam bila, dečko, pogrešno si kanal gledao. Zato što je Ana kontradiktorna jako. Ana ti kaže jedno, posle 5 minuta prevrne sve to. Ustane, pljuje Zvezdan najstrašnije i onda se posle liže sa njim. Džabet je to, Nemanja, džabet je, veruj mi da ti je džabet.
Katastrofa. A vidi, Ana Ćurčić da se plašila njega, ne bi ušla unutra kao prvo. Ona je s tim živjela napolju, koliko je živjela, kako se napolju nije plašila. Nika. Kako se napolju nije Hvala plašila? Nini. Hvala Art. Hvala Nini. Hvala ti. Pa ne sada, možda kasnije, sad ne. Pa ne znam da li je bilo od straha, mislim Hvala ti, napolju Nini. je bilo s njim, pa kad je on bio u zatvoru mogla je da pobegne, mogla je da ode, šta on iz zatvora nije mogo ništa. Ali ne može, Ana voli njega, ja ne znam kako vi to ne kapirate. Ana Zvezdana voli još uvek. Reci mi, jesi bila ti dobra sa Zvezdanom? Unutra da. A šta se desilo da nisi ok sad kad si izašla? Ništa se posebno nije desilo, samo sam Anđelu naduvala i Anđelu sam odjebala iz svog života, pa sad zbog Anđela ne sme on meni da se javi, a između mene i njega se ništa nije desilo, da ne bi pričali, ali zbog Anđela on sad meni ne sme se javi. Pa, ako je to tako, zašto, evo ti si rekla da si napisala respekt zato što sam mu ja uradio na njega, ili ti si dobra sa njega, zašto si napisala respekt? Pitaju moji ljudi. Ne, bila sam dobra unutra sa njim, sad napolje kad sam izašla, nismo jednostavno više nismo dobri zbog Anđele, a respekt za ono što si ti pričao u live-u, što si rekao da treba da, kako si rekao, ne mogu da se sad setim tačno, da ne treba da budu tu zato što pričaju šta pričaju, valjda, šta rade. Ja sam čula da Anđela priča to i da nisam bila na live-u jer se ne pratimo, niti želim da ih pratim, niti bilo šta, zbog Anđela. Opet kažem, ja protiv Zvezdana, kao Zvezdana nemam ništa. Ali imam protiv Anđele, jer Anđela je ispala dno, najveće moguće. A on meni lično ništa nije uradio. Meni kao meni. Jeste tamo pravio sranja, jeste da nismo smeli od njega ništa da kažemo, da smo se negde plašili njegove reakcije, jer svaka njegova reakcija je bila tuča, gađanje, polivanje, udaranje, vrištanje, skakanje. To da, to stoji. Ali on i ja lično da smo imali problem, da smo se posvađali, nismo. Ne, ja kažem da je prema meni bio dobar. Prema meni je bio okej. Tu ne mogu dušu da grešim. Čemu? Ja nemam ništa ne pušim. Kod mene, vjerovatno je kod mene. A šta ni ti ne pušiš? Držim u levoj ruci, a možda se vidi, nije bitno. U svakom slučaju, ja mislim da evo, na primjer, Bugo sad je ušao u live-u i on za mene je dobar, razumeš? I ako sad, na primjer, ti hejtaš Buga, ja ne mogu da kažem, na primjer, tamo u komentar respekt, jer ja poštujem njega i on bio dobar sa mnom. Ne zanima me druge priče. On je bio dobar sa mnom. Ja respektujem, na primjer, tvoje mišljenje o njemu, međutim, ja se ne mešam tamo iz razloga što nije ok, pojavi se neka dvoličnost. Dvoličnost, ne znam kod vas, je li tako isto to se kaže, dvoličnost, kad ona... Da, isto. Ja mislim da ovako, ja pratio sam tebe, ja znaš da i kad sam bio u Beogradu i imaš i moj broj telefona i nisam te upoznao uživo, jer nismo se sreli. Trebalo, ali nismo se sreli. Samo sam hteo da ti kažem da spored mene nisi ni ti ništa bolje od njima i da i ti isto tako ne zaslužuješ više prostor u mom live-u. Sad ću da ti kažem zašto samo. Samo jedan sekund. Samo zbog to što ti si čovjek koji je bio pored tebe, nebitno ja sam ga hejtao njega, čovjek koji je bio pored tebe, da ti za 5 minuta sad da igraš sa mnom, da dobiješ prostor u mom medijumu, ti kažeš sve najgore, šalješ komentar tamo za njega i sad kad sam te pitao počinješ da okreneš tema kao on je dobar, ama ona nije dobra.
Muka mi je da gledam kao njega i kao tebe i kao ona dvolični. Molim te i ti ideš na blok. Marš. I ona ide na blok. Nema više prostora za ovakvi dupljaci kod mene u live-u. Nikad, ja sam to rekao i ostaće tako.